Ćao svima, dobrodošli u još jednu epizodu na ovom kanalu. Ovo je druga epizoda na ovom kanalu. Danas počnemo novi serijal, a to je preživljavanje. Oje. Malo ćemo skupiti drvo i poslije ćemo napraviti kućicu. Čekaj, malo mi laguje, to ću popraviti. Možda bi malo slabo čujete, ali to ću podesiti isto. Ne znam da li da skupljam drugo drvo ili ovo. Pa bi samo imao ovo, tako da bolje. Ajde brže. Nego hvala onima koji su subovali kanal, već imam 2 suba na kanalu. I na onom prvom klipu, to mi je bio prvi klip, tako da... Nisam imao zvuk dok sam ga podesio. Sad imam, ali i slabije. Možda snimamo i Lucky Block. Naprimjer mi protiv, ne znam, 20 zombija ili tako nešto. Inače ja imam skin, nego ovo mi je nešto zabagovalo, pa ne znam šta je. Dobro, ovo je dovoljno drveta. Napravit ćemo kuću negdje gore, da... Znam da mi je negdje na vrhu. Ovo ćemo da porušimo. Taman ovo ćemo da uzmemo za staklo, odlično. Malo mi baguje, ali ne znam zašto stvarno. Snimat ćemo i Counter Strike 1.6 da znate. Možda ako mi se popravi jedan problem. I ponovo se izvinjavam, znam da me slabo čujete. Ajde brže, brate. Ne znam, nešto mi baguje, stvarno ne znam ja šta je ovo. Gledajte. Bože. Malo travice da očistimo. A da li da napravim kuću od drveta? Da li da napravim kuću od drveta? Pa napravit ćemo. Ako treba, pogledajte koliko drveta ima. Ok, krećemo. Ne znam pa koliko da bude. 7x7 ili tako nešto. 1, 2, ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Da znate, ja premium još nemam, ali valjda će da mi stigne od drugara. Pa ja mislim da je to dovoljno, a? Pa ajde još jedno ovako. Ok. Tu. Ja, baguje mi. Koliko da mi bude visoko? Ajde 4 bloka. 2, 3, 4. A ne može da uhvati. Ajde, brate. Ako... Ja mislim da neće da ima ovca. Ali... Uzet ćemo od pauka pa da napravimo krevet. Pa će posle lepo da spava. Ok, krećemo. Ne. Jo, fuck. Ok. Tako. I...
Znam da ako vam je ovo dosadno dok pravim... Da li je moguće da sam istrošio drvo? Ako mi je ovo dosadno dok pravim ovo... dok pravim kuću ili cepam drvo, premotajte slobodno. Čekaj ovo drvo odmah ovdje da podcepam. Da mi ne smeta. Ne znam, ovo drvo mi nekako naranđasto, ja bih htio ono hrastovine ili tako nešto. Ali nema stvarno, samo ovo drvo ima, prokleto bilo. Ja, čekaj. I tako, ja mislim da će ovo da bude ipak malo, ali ajde neka bude. Možda neka epizodica bude preko 10 minuta, ali ona. Okej. I pam. Ja nisam neki parkour majstor. Mnogo sam loš u parkouru. To jest nisam toliko loš, ali loš sam. Da li nemam drva? Ne. Jao. Ali je to bolelo. Jabuka! Kakav sam srećnik. A de baš sad da mi se padne ovo drvo kad mi ne treba? Inače, oni koji me prate nek udare like, da znam koliko vas ljudi mene prati. Eno ga drvo. To jest, može like, sub, bilo šta. Da završimo kuću, krov nećemo da pravimo epizode i to će biti to za ovu epizodu. Pošto već koliko snijemo, 8 minuta. Čekaj, aman. Čekaj da mi kuća, gore. Nešto mi mnogo baguje, brate. Ja mislim da je ovo visoka kućica, mala. Proširit ćemo je. Gledajte koliko mi baguje, ne znam stvarno šta je ovo. A znam nešto me slabo čujete, ali stvarno ne znam zašto. To mora da se podesi, ali... I pom... Počnemo, ja mislim, od kamena ili tako nešto. Ali... 1, 2, ovako. Tako. Čekaj bre. Okej. A gdje je ova? Ne, ipak neću da pravim ništa. Okej, ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Ako vam se svidio klip, ostavite neki like ili subite kanal. I mi se vidimo u nekoj sljedećoj epizodi. I do tada, poz!